A možda netko dođe pa bi tu malo došli jednu uru, ne, pa bi mi tu malo pomogli, bili s menom i otišli natrag doma. Već se tako perem višta gloncu jer ja nemam kupovnu. Ja se teško krećem. Mislim, teško mi je hodati, teško se krećem, ne, i idem po štapu, ne. Da. Prije sam nosila 2, sad sam ostala na jednome, ali, mislim, teško je hodanje, teško krećem. Vidim da je nekakva posudica, ne znam, imate kakvu mačku ili neke? Imam, evo, tu je mačka, evo, tu je stravi. Aha, dojde ona tamo. Aha, vidim, da, tam je. Ima mačku, stano je tu. Stano je tu s menom. To vam je prijateljica, družite se? Da, družimo se, ne čeka da ju jesti, da, i tak, dojde jesti, prosi, gladna je, i tak.